Unosrčite, molim vas. Pa tako se pije kafa. A šta vam je ovo? Vepar? Pas. Klaus. Klaus. Vaš stric mi reče da ste student. Jeste. A šta studirate? Pevanje. Znači, obdareni ste. Jesam. Bi mi otpevali nešto? Ne mogu bez pratnje. Šta vam fali? Hajde, pokušajte, nađite neku ariju. E pa još nismo stigli do arije, ja se na prvoj godini. A šta vi najviše volite? Narodne pesme. Sini Munjo, udri grome, prosvetli mi put. Do. U redu. Ale, Klaus, ale, na terasu, ale. Šta želite? Molim vas, da li je tu gospođa Kanački? Ona nas očekuje. Sad ću da vidim. Traže neku gospođu Kanački. Pa ja sam živograde. Jel vam rekao da danas očekujem goste? Jeste, ali ona kaže da očekuje neke goste. Pa mi smo jedni gosti. Mi smo gosti. Niste. Sad ću da pitam. One kažu da su one ti gosti. Neka uđu, zavr! Neka uđu! Da uđite, za Boga. Dobar dan. Dobar dan. Zlato, milo mi je. Izvolite. Odnesite kaputa u garderobu. Neka pričekat ću, neće ona dugo.